Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate Agape. Večerašnja gošća našeg serijala jeste Nina Mudrinić-Milovanović, filozof i teoretičar medija. Dobroveče i dobrodošli u Agape. Dobroveče, Aleksandre, hvala vam. Nina, najprije da vas pitam, pošto vas sigurno gledalci pamte kao jedno značajno i markantno lice sa TV ekrana, već godinama niste na televiziji, pa da vas pitam čime se sada bavite? Ja sam posle tog bavljenja televizijom koje je bilo, da kažem, ne toliko dugo koliko upečatljivo, zato što sam radila one gledane emisije, ja sam napravila sa nekoliko prijatelja nešto što smo nazvali Centar za savremenu umetnost Strategy Art. Nasledili smo ime zato što nam je osnivač u to vreme bio u Francuskoj. Ideja je bila da napravimo studio za televizijsku i videoprodukciju koji će producirati samo emisije iz oblasti umetnosti, i to savremene umetničke scene, i to je ideja bila da radimo i neki video art, multimedijalnu umetnost i tome slično, za grafički web dizajn i izlagački prostor, dakle galeriju. Pa je vreme pokazalo da veoma teško te delatnosti odolevaju, prosto da u vreme velike krize, malo novca, nismo mogli to da iznesemo baš tako kao što smo zamislili u početku, toliko ambiciozno, ali eto centar, da kažem galerija i centar, onaj deo koji je u stvari bio moj, ostao je da radi i da živi neki svoj život, tako da eto već neki više od 10 godina ja se u stvari bavim, radim kao art producer, dakle bavim se savremenom umetnošću, najviše vizuelnim umetnostima, ali i svim onim što podrazumeva, recimo ono što je trenutno neka ideja i misija našeg centra jeste da mlade srpske umetnike promovišemo i da pokušamo da ih predstavimo na nekoj evropskoj umetničkoj sceni. Pa ima li mladih i uspešnih i dobrih umetnika u Srbiji i kakvo mesto imaju, koju poziciju imaju u svetu? O da, u Srbiji zaista ima. I kako da kažem, ja sam u jednom trenutku upoznala veoma mnogo baš mladih ljudi koji su imali recimo u tom trenutku od 23 do 28, najviše 30 godina, koji su već bili veoma školovani, veoma obrazovani, mnogi od njih su već bili doktorirali, neki na našim, neki na evropskim univerzitetima, ili su završili kod nas osnovne studije, a posle diplomske i doktorske negde u Evropi, koji su se bavili, kako da kažem, mislim današnji umetnik, današnji pravi umetnik zaista je toliko multidisciplinaran i prosto današnji mladi umetnici, ovi koji su dobri, veoma podsećaju na renesansne umetnike. Imaju ogromno znanje, ogromno obrazovanje, tu su naravno sada uključene i nove tehnologije i, kako da kažem, ima ih, a njihova pozicija je i veoma loša i veoma dobra. Mislim da se trenutno, nažalost, dobar deo njih, naročito ako su mladi, ako su još neafirmisani, ako nisu mnogo mogli da izlažu ovde, nalaze negde na nekoj društvenoj margini, gde međutim imaju ipak jednu udobnu poziciju da mogu da kažu šta god misle, da mogu da prave neke subverzije, da mogu da imaju kritički odnos prema svetu, a nekad će se to svakako čuti. Prosto nije moguće da takvi ljudi ne ostave, da kažem, traga i da se taj dobar glas negde ne čuje. Ili imate neko posebno ime koje biste možda istakli? Ne znam, evo sada smo recimo pre 20 dana imali izložbu od 50 mladih umetnika. Sada ako kažem baš neko ime, bit će mi žao, ali recimo navešću neki od mojih kolega sa master studija. Recimo Danilo Prnjat, Aneta Stojnić, Branka Ćurčić. Ja sam baš onako bila u jednoj fantastičnoj klasi. Mislim da smo možda, samo je dvoje bilo koji su bili stariji od mene, ostali su svi bili mnogo mlađi i kako od profesora, tako i od njih zaista sam veoma mnogo naučila. I koje su to ideje koje njih obuzimaju? Šta je to što je njihova sada stvaralačka snaga? Mislim da je ono uopšte što je neka ideja savremena, bar ovih sa kojima sam ja sarađivala. Oni su zaista imali ideju, ali ne ono samo, da kažem, mladalačku ideju da se menja svet i da se svet učini boljim, nego da se zaista ta umetnost koja uvek postoji u nekom određenom kontekstu i u nekom određenom trenutku
I naročito s obzirom da umetnici koji se bilo kojom umetničkom praksom da se bave ovde, čak i ako hoćete kustosi i teoretičari i na kraju krajeva i galeristi i menadžeri, možda oni kod nas u najmanjoj meri, iz već poznatih razloga, kod nas ne postoji tržište za tu umetničku scenu, a vrlo je teško i finansiranje, ima samo nekoliko dobrih kolekcija, da kažem, kod velikih i društveno odgovornih kompanija, ali ono što je zanimljivo to je da su oni pravili, kako da kažem, neke ozbiljne projekte koji nisu ostavljali traga samo kod nas. I, na primjer, evo ovi umetnici koje sam navela, sada ne mogu da se setim još jednog mladog umetnika, Vlada, on je promenio čak i ime, iz toga izvodi, koliko sam shvatila, dokle sam pratila njegov rad, on izvodi preko ličnog identiteta čak svoju doktorsku tezu, pa se sada zove Miško Šuvaković, kako je u stvari ime njegovog mentora. Dakle, to su ljudi koji su imali neku ozbiljnu ideju i u toj umetnosti su, ja mislim, u tome uspevali. Ja sam vas najavio kao filozofa ili filosofa. To uvek kada dođe u goste filozof ili filozofija, pitam. Da, ja kažem, kako... ja kažem filosofija. Ako filosofija. Je to, da. Jedan od razloga je to da je Sofija mudrost, a Zofos je mrak. Da, tama. Da, znači, da. Filozofi su ljubitelji mudrosti, a ne tame i mraka. Da, da, pa tako je. Ja ne znam, i ove razne druge reči sam učila tako, onda ne samo zbog etimologije, nego i zbog onoga da se ne koristi, recimo, previše infinitiva. Pa sam neko vreme nailazila i na, ajde ne kažem podsmeh, ali recimo na smeh najbliže okoline i onih koji me vole. To su recimo izrazi tipa da li je doktorirati ili je doktorisati, analizirati ili analizovati, ali mislim važno je da se razumemo. Ja bih rekla filosofija, da. Ali filozof ili filosofkinja? Da ste me pitali pre nekoliko godina, ja bih svakako rekla filozof i bila sam veliki protivnik toga. Mogu da kažem da sam dosta bila onako imala u mnogim stvarima. Ono što mene raduje je to je da se nekako, ja kako sam starija, sve više menjam. Možda je to posledica i rada sa ovim mladim ljudima što ste vi pomenuli. Možda je to i, kako da kažem, neki osjećaj za duh vremena, a možda je to i, ne znam, čovek kada nekako prati pa čita pa se bavi koliko uspevam, jeli, koliko mogu i koliko vreme dozvoljava i životne okolnosti. Da ste me, dakle, pitali pre nekog vremena, ne bih rekla svakako filozof i bila sam vrlo protiv, onako nekako tradicionalistički, činio mi se da je to sada neko forsiranje jezika u nekom pravcu, ne znam ni zbog čega, i da to sve nema nikakvog smisla i da zvuči lošije. Ali sada mislim zaista da je rodno senzitivan jezik veoma bitan. Naročito kod, recimo, nas, gde smo mi ipak jedna tradicionalna zemlja, a gde je normalno da postoji izrazi tipa domaćica, čistačica, spremačica, tetkica, pa i učiteljica, ne znam šta bih još, ali nikako profesorka, doktorka, ministarka, direktorka. Jel, to je onako uvek malo zvučalo lošije. Mislim da ono prosto žene na to imaju pravo. Odakle ljubav prema mudrosti? Znate kako, ja se sad malo i ustručavam kada me predstavljate kao filozofa, razmišljam da li sam ja diplomirala filozofski fakultet i to mi piše u diplomi, što meni zvuče onako izgledalo kao od prvog dana malo neobično diplomirani filozof. Čak sam mislila kao diplomirani fakir, leži na ekserima, tako. Ali s druge strane, mogu eto i tako iz tog nekog svog ugla da kažem šta mislim. Odakle ljubav? Ja sam kao mala, mislim to je onako moja neka lična priča, mi smo leta provodili u kući na moru, u Budvi, u Crnoj Gori. I to je bio ono kao neki od oblika moje sreće. Roditelji su radili, ja sam bila jedinica. Nekako sam dosta vremena provodila sama, imala sam tu potrebu kao ne ide se više u vrtić, ne moram da ustajem rano, nema čitavog tog maltretmana. Sada ćemo da budemo na moru i da uživamo. I kako smo tamo imali tu veliku terasu i veliki park dole, dvorište, imate taj utisak da postoje neka mesta sa kojih se mnogo bolje vidi nebo i zvezde. Onako, prosto imate taj prizor nekako bliže. Naročito tada nije bilo turizma, svetlećih bilborda, onih diskoteka sa onim reflektorima na 30 km i ostalih stvari. Tako da je u toj nekoj samoći predavnom večito bilo to beskrajno nebo, sa beskrajno mnogo zvezda. I ja se sećam da sam kao mala stalno mislila kako? A otkud?
I bilo je jasno, verovatno mi je, ja se toga ne sjećam, ali znam da sam mislila sve do, ne znam, sedmog, osmog razreda osnovne, da ću svakako studirati astronomiju, jer to je bilo, to je bio način da saznam kako, otkud sve te zvezde, otkud taj kosmos, otkud to nebo. I mislila sam da je tu odgovor. E, pošto se pokazalo da nemamo ovaj velikog dara za u stvari prirodne nauke, nažalost, naročito za matematiku, a ovaj, iako sam se kasnije sa tom matematičkom logikom baš dobro izborila, sa visokom ocenom, a iskreno, najviše sam to i učila i spremala jer sam se plašila od profesora Krona. I onda sam zaključila, pa da, dobro, ne može, znači ne može astronomija, ne može fizika, onda sigurno filozofija. Moj ujak, Vojo Jelić, je isto bio veliki zaljubljenik u filozofiju, isto studirao. Ja sam mislila, onda su tu svi odgovori. Ja sam vrlo naivno nekako otišla. Mislim, nisam mnogo čitala filozofskih dela pre toga. A to što sam čitala, činilo mi se, ako je ovo malo ovako mudro, onda ću ja sigurno sve saznati. I imala sam u stvari, sad kad razmišljam o tome, imala sam želju da dođem do nekog apsolutnog saznanja. Ja sam uopšte ono bila, imala tu tako nekako odnos prema metafizici u to vreme. Apsolutno saznanje i onda verovatno želja za apsolutnom kontrolom. Ja ću onda sve znati. Staću na neki vrh sveta, na neki apsolut i imaću znanje o svemu. Neću možda znati mnogo toga pojedinačnog, ali ću imati ukupno znanje o svemu. I kada ste krenuli na fakultet, da li vam je filozofija to pružila? Kako da kažem, kad god odete da se bavite nečim, verovatno svako vidi da je to nešto drugo od onoga što je zamišljao. Mislim, mi smo tada učili, ja mislim da se i sada tako studira, znači samo iz izvorne literature, nije bilo nešto mnogo udžbenika. Pa, kako da kažem, jedno vreme me držala ta volja na, ne znam, možda prvoj, drugoj godini, dok su to, ne znam, antička, srednji vek i tako dalje. Onda sam odjednom, mislim da svak prolazi kroz te, da ne bih rekla čak ni krize, nego prosto neki ono i razvojni put i neka pitanja koja sebi postavljate, neko se vreme promeni. Mislila, peto sad, u stvari nema nekog odgovora. I šta sad uopšte sve sa tim velikim pitanjima? Onda sam otkrila, naročito na nekim, na kasnijim ispitima, recimo, da postoji nešto sasvim drugo, o čemu isto ništa nisam znala. Da, recimo, ne znam, Ludwig Wittgenstein ima traktatus logico-filozofiku koji počinje rečenicom: ono o čemu se ne može govoriti, o tome se mora ćutati. I ta ideja analitičke filozofije da raščini metafiziku, ja rekao, pa možda je ovo ipak bolje. Znači, ne može da se misli o velikim stvarima, ne može da se misli o velikim temama, to je sve nemislivo. Mislim, prosto postoje sada tu razne teorije, ne znam, sada imamo posebno, recimo, ta velika nemačka klasična filozofija. Ali sam opet mislila, nema tu neko ko, nije to meni bio taj odgovor, prosto svako ko je u materiji bilo koji, ko se bavi, ko se posveti nečem iskreno, onda je vrlo teško, nekako je bolno to kada vam to ne uzvrati ono koliko ste vi uložili, šta ste očekivali. I onda sam vremenom shvatila da mi u stvari ni analitička, koliko sam je, ja nisam ni izdržala mnogo njom da se bavim, ali mi se činilo isto da ni tu nema, svakako nema tih konačnih odgovora, ima logičkih i logičnih i matematičkih, ali da to može i na nekim drugim školama, pa mi ni to nije bilo dovoljno. I tako, kuda onda? I dok ste došli, da. Pa kako da kažem, mene onda isto u nekom, pa mislim da se, kako da kažem, svako ko se bavi, na kraju krajeva možda je to, filozofija je na kraju mene naučila i u to vreme da mogu da postavim bar veoma mnogo pitanja i shvatila sam gde su neke granice moguće znanja, naročito mog znanja i dokle u tome ja mogu da idem. Nisam, u nekom trenutku sam, u stvari, znate kako, to su bile 90. znači jedno vrlo teško vreme, u jednom trenutku iskrsla neka mogućnost da ja odem u Ameriku i tamo nastavim svoje školovanje. Ja to nisam učinila zbog roditelja, činilo mi se nekako kako i šta, i nije baš ta odluka, ta moja ideja, u sve čak ne ni ideja, nego neke kao predlog, naišao na oduševljenje. I ja sam ja sam vrlo mlada počela da radim. Znači, televizija je sada bila neki zavodnik s neke druge strane i odvela me u neke druge vode, a s druge strane, mislim, ja sam diplomirala i sve to, počela sam kasnije nekako da se bavim, dok sam radila u televiziju, sve neke, da kažem, i zabavno, to je tada bio kulturno-zabavni program, uz zabavni nekim, da kažem, kulturnim programima, i u početku počela da se malo više vezujem za umetnost, ali kada se čovjek nađe tako negde
između, u trenutku kada vidi u stvari da ne može da dođe do tog cilja, naročito je kod mene to bilo dosta onako i, mislim, kako kažem, emotivno sam se ja nekako tu veoma mnogo isto istrošila, onda mi se činilo da bili su tada neki vrlo zanimljivi kursevi iz te oblasti filozofije duha, koja je meni bila mnogo, mnogo zanimljiva, i predavanje iz filozofske psihopatologije. I to mi je isto bilo onako veoma zanimljivo. I činilo mi se da u stvari možda onda najbolje da filozofija meni, da od nje izvučem odgovor na pitanje kako biti srećan. Kako zaista biti srećan u životu? Kakav je smisao života? Kako ga ispuniti? Mislim, tada sam dosta razmišljala o tome koliko je jezik koji je verovatno najveća jezik uopšte ljudski, koji je najveća neka, kako bih rekla, najviši oblik civilizacijsko, neko najviše dostignuće. Na najvišem nivou evolutivnog razvoja našeg je verovatno jezik. A s druge strane, koliko smo u taj jezik ipak nekako zaključani i koliko smo i njime negde omeđeni i koliko ima toga što nas čini srećnim ako uspemo da artikulišemo, odnosno ako uspemo da verbalizujemo. Ali koliko ima toga između mišljenja i jezika što je u stvari negde nemislivo. Ili bar ja to nisam uspela nikada da iskažem. I onda sam se zanimala uopšte, kako da kažem, ne samo za filozofsku psihopatologiju, nego za psihopatologiju uopšte, za pojavu onoga što čoveka muči u životu, strahovi, strepnje, predosećanja, ljudske brige, kako da kažem, čak me, naravno, kroz literaturu, recimo rusku literaturu u jednom periodu, ono kada smo svi čitali, kada smo svi bili opčinjeni, o tome smo vi i ja razgovarali, tu sam našla baš dosta onako tema koje su isto mene lično dirale, Dostojevski, ne znam i kasnije, da je u stvari ljudska psiha isto jedna veoma neistražena oblast. Ja sam se zanimala veoma za to kako se dešavaju emocije. Jer sam ja razumela da između čežnje za metafizikom, govora, mogućnosti artikulacije, odnosno verbalizacije, onoga što osjećamo, postoji još nešto. Pa sam pitala šta se dešava u stvari na tom nekom, kako se dešavaju emocije. Ima znači neko objašnjenje na nivou biohemije. Ali opet, šta to pokreće? Ako je taj endorfin i sve ostalo što kaže neurolog, meni tvrdi decidno da je to tako, onda ipak postoji nešto što to pokreće i dok god osjećam ljubav, u stvari verovatno svako osjeća negde Boga. I tu je negde meni bilo lakše. To znači da ste shvatili nekako ograničenost filozofije i da vam je metafizika možda ponudila neka zadovoljavajuća odgovor. Mislim da na neki način, da. Mislim da religija najpre može bilo kome da ponudi, da kažem, taj neki apsolut za kojim se teži, samo što on, kako da kažem, veoma smo mi mali, slabi, tako bačeni u svet i nije nam moguće da imamo velika znanja. Prosto nije nam moguće da saznamo mnogo toga. A sa druge strane, religija, to je isto lepo utvrđeno u filozofiji, da religija počinje tamo gde prestaje mišljenje i gde prestaje znanje. Jeste tako. I mislim da je vrlo važno da čovek nađe neki svoj, kako bih rekla, neki svoj mir i da nađe svoje neko utemeljenje i da nađe neku svoju sreću. Dakle, ako je Bog ljubav, onda je to jedino mesto na svetu gde ste sigurni i gde ne ostajete sami. Nekako se sve ono što su ljudski, kako da kažem, postoji recimo stanovište koje kaže, mislim, čitava postmoderna je donela niz različitih mišljenja koji su isto veoma uverljiva i veoma su opravdana, ali su meni na neki način bile nihilističke. Recimo, ako je sve moguće, i ako je sve dozvoljeno, i ako je sve u redu, i ako je prosto život takav kakav je, i vi ćete sada i svoje odnose sa drugima, i svoju patnju, i svoj bol, i svoj strah morati da prihvatite,
tako, da bude, sve je tako kako jeste, prosto treba prihvatiti, pomiriti se i živjeti s tim. A meni je to nekako bilo malo. Nije mi prosto bilo dovoljno od ove. I dobro, kažete, postavljali ste ta velika pitanja, jedno od njih je kako biti srećan. Jeste dobili neke odgovore? Pa mislim, kako da kažem, ono što je dobro to je da je stvarno svaki čovjek slobodan bar utoliko da, iako je ovaj Sartre lepo primetio da taj ovaj strah od slobode, vi imate znači slobodu i tu da nađete sebi sreću tamo gdje vam odgovara. Mislim da je najopasnije što se ljudi veoma često nalaze u situacijama da, kako bih rekla, donose u životu stvari dramatične, donesu neka dramatičnu pogrešnu odluku. Mislim da se toga treba čuvati. A posebno što nismo svi jednako jaki. Da se posle toga, ne znam, oporavimo i da promenimo svoj život i da kažemo sad ćemo početi iz početka. Ljudi su skloni i grehu i greškama i prosto to je normalno. Ali sa druge strane, ne znam, to je recimo zanimljivo da je, da čovjek nikada ni ne može, na kraju krajeva mislim da je danas taj neki intelektualizam, ta uverenost u intelektualističku, u razum, isto s jedne strane precenjena. Mi živimo, kako da kažem, živimo u svetu koji nije mnogo srećan. I ja sam se mnogo puta pitala čemu uopšte i filozofija i čemu uopšte nauka i čemu sva ta stremljenja ka nekom dobrom životu. Recimo, pazite, težimo, ne znam, materijalnoj udobnosti. Danas je to isto, mislim, veliki problem. Profit koji je danas, kako da kažem, nedavno sam čak i gledala, sad ne mogu da se setim, nedavno sam gledala jednu baš dobru emisiju o to, znači tema je bila Bog je mrtav i onda se pokazuje u stvari da je kriterijum koji je ostao i da je ono što je ostalo kao vrhovno i kao mera stvari vrlo problematična i da je ono što je isto rečeno davno, ako Bog ne bi postojao, valjalo bi ga izmisliti i hitno potrebno da se izmisli danas nešto drugo. Što neće biti prosto, meni se čini da danas imamo milijone lekova. Ja mislim da to svetska farmaceutska industrija izmišlja da bi više zarađivala. Imamo milion nekih, ne znam, izmišljenih zanimanja. Imamo beskonačno mnogo potreba. Ja ne mislim da postoji ta stroga podela na neke zaista bitne prave potrebe. Sve što je čovjek za se izmislio, to mu verovatno jeste potrebno. Ali nekako plivamo u nekoj banalnosti koja je baš onako zabrinjavajuća. Na kraju krajeva imate tu slobodu, imate mogućnost izbora. Ali je taj izbor obavezan. Znači, vi imate beskonačno mnogo predmeta i vi morate da se odlučite za jedan ako nećete da budete potpuno odbačeni od društva zato što niste, ajde da ne upotrebljavam izraze trendy i fancy, ali prosto niste, ne držite korak sa vremenom. Vi morate da imate određene statusne simbole, morate živjeti na određenom mjestu. Znači, prosto vam svet nameće, daje vam tu neku kvazi slobodu izbora gdje ste vi osuđeni da napravite neki od tih izbora koji su vam ponuđeni. I to služi sve verovatno isto, ajde, ne mora čak ni da bude jedan centar moći, sve to danas mutiralo u neke, ne znam, transnacionalne kompanije gdje opet taj sistem ide i sve zadovoljava vrhunski kriterijum koji jeste profit i koji ne znam čemu vodi svet. Ako imate na kraju krajeva razrađenu, neki genijalni naučnici razrađuju recimo tu svetsku ovu vojnu industriju, fantastični naučnici, ljudi čiji je, ne znam, mentalni kapacitet takav da bi mogao da bude upotrebljen u što god hoćete, a svrstava se u to i na kraju dolazimo do toga da nam je sve dostupno, da nam je sve moguće, da nam je nauka napredovala, da smo mnogo pametni i da nismo srećni. Ali čekajte, nauka napreduje upravo ka zlu, jer 90% svetskog budžeta za nauku jeste za vojnu industriju. 10% dele sve druge nauke. Šta to znači da smo mi kao civilizacija odlučili da pravimo pametne bombe? Pa eto, vidite, to je sve neka pretnja. Pa da, tako i izgleda. Izgleda u stvari da će sve te mašinerije toliko uznapredovati da ćemo na kraju potpuno izgubiti sebe. Čovjek na kraju krajeva na dnevnom nivou u toj jurnjavi, u tom dizanju kredita da kupi stan, pa onda kupi auto, pa onda, ne znam, ovo ženi, deci i sve, pa ulog, pa deca moraju se školu u inostranstvu, pa obavezno da to bude engleska škola, najbolja škola, sve.
i života uopšte nema. Ja mislim da mi svi napunimo u jednom trenutku 80 godina i shvatimo da je kraj te trke u kojoj u stvari ne možemo ništa da stignemo. I to ko na vreme, mislim, može nekako da se spase i da prosto promeni taj tok. Zato što čovek ne može mislim, to racionalno mišljenje nama ne omogućava. Evo, to je dokaz. To što nisam znala stvarno taj podatak da je toliki ulog, ali ako je toliki, onda ne znam, onda stvarno... Onda taj smak sveta, 2012. Hoću da kažem, ne možemo racionalno, zato što nije sve tako binarno, tako podeljeno, ne znam, racionalno, iracionalno. Prosto, već je psihoanaliza pokazala kako se kod čoveka uvek prožimaju racionalno i iracionalno. Mudro i nemudro, pametno i ludo na kraju krajeva, jel? Ili šašavo, ili... Ima jedna odlična knjiga kolege sa filozofije, on je stariji od mene, ali sada već profesor, odnosno docent, Milanko Govedarica, Filozofska analiza i racionalnosti. Recimo, nešto od toga što je meni bilo zanimljivo u toj knjizi, a recimo ima zanimljivih delova koji su posvećeni tome koliko se recimo u iracionalnosti, koliko u stanjima iracionalnosti nastaju umetnička dela, neka da, neka ne, kakva i koja i tako dalje. Hoću da kažem to da čovek ne može, da je sve to uvek neki miks onoga što možemo da znamo i onoga što ide iz nekog, po nekom drugom kanalu, što bi se reklo, nešto što ide iz svesti, nešto što racionalno oblikujemo onako kako hoćemo i nešto što ide iz podsvesti, nešto što ide odnekud čime ne možemo da vladamo. E sad, koliko je moguće to sve spojiti, koliko je moguće doći tu do pravog rešenja, do pravog mišljenja i do pravih odluka. Mislim, odlučivanje je zaista veoma teška radnja. I ja recimo lično patim svaki put kada treba da odlučim bilo šta na nivou nekih dnevnih stvari, veoma mi je teško. Ali doneti odluke takve, tek koje su na nivou nekog svetskog poretka, to je stvarno, za to je potrebna velika mudrost. Ne znam da li je imamo. Malo pre kada ste opisivali vreme u kome živimo i sva ta trka za materijalnim, podsjetili ste me na jedan insert iz filma Matrix, kada Morpheus priča sa Neom i kaže mu da li si imao osjećaj čitavog života da živiš u nekom Matrixu i da nešto tu u stvari ne valja, da ne znaš, ne možeš da artikulišeš šta to nije u redu. A to je upravo taj Matrix u kome ti živiš. Kakva je vaša receptura izaći iz Matrixa, a preživeti? To se u stvari uklapa i u tu neku biblijsku priču kada je... Znači, uzet je plod sa drveta saznanja. Možda nešto nije trebalo da znamo, a kada smo već saznali, onda... Ja mislim da u stvari... To je isto, za mene je to veoma potresan. Taj film Matrix je baš onako slika sveta u kome mi živimo. Ja mislim da smo mi svi u većini zatvoreni u nekom programu i to sve nešto tako tera, ide nekako, to cirkuliše pored nas. I mi smo na kraju krajeva osuđeni da živimo prvo smo omeđeni, ono što smo govorili, o čemu smo razgovarali na početku, omeđeni smo jezikom, sredinom, možda je stvarno pojedinac ništa, a sredina je sve. Drugačiji smo u Srbiji nego u Rusiji, drugačiji smo u Rusiji nego u Engleskoj, drugačiji smo u Italiji, jel? Lepe žene prolaze gradom, jer verovatno detinjstva prolaze pored sve one arhitekture i onog svega, disciplinovani Nemci. Ne mislim da se to uvek generalizuje, naravno, svako je drugačiji negde kad je sam, ali možemo da govorimo o tim nekim karakteristikama nacija. Ali sa druge strane, mislim da... Kako ćete izaći iz Matrixa? Racionalno ne možete, jer je program takav. Program je takav da kako god vi racionalno pokušate, vi ne možete, jer je tako pravljen. Svest vam je formirana od detinjstva da se uklapa u ono što treba da služi nekoj krajnjoj svrsi. Od krajnjeg korisnika i onog radnika što smo mi, do nekog ko će da ubere plod toga. Zato mislim da jedino neko ko izmakne tom verovanju i tom uverenju
jedino neko ko veruje. Ja stvarno mislim da jedino neko ko veruje može da izađe iz tog začaranog kruga nekog života koji je prosto postaje u nekim trenucima nepodnošljiv, nekog realitija u kojima smo mi tako, u kom je sve što je naše, što je intimno naše na nekom tržištu. Od našeg mišljenja, od našeg govora, od naše struke, znači ako to nema gde da se uposli, mi smo propali. Do sada, evo, vidite već i te potpune pomame i tela, da moramo da izgledamo onako kako vreme od nas zahteva, jer nam je i to nam je na tržištu i to sada više nije samo, ne znam, kod ljudi koji su, kod filmskih glumaca ili kod ljudi kojima je to kao posao, jel? Posao im je da budu lepi i to, da budu mladi, a mislim da nije, ali je to isto neka, ne znam, produkcija holivudska tako postavila. Tako da moramo sada svi to da pratimo i ako ne veruje čovek, ako nije verujući, on je u svetu izgubljen, ja mislim. Ako možete još malo da pričamo na tu temu vezano za tu silikonsku kulturu ili nekulturu, kako to nazvati, taj trend, taj teror koji su mediji ispopularisali i sada postaje to jedan, kako oni kažu, da je to jedna vrsta nove higijene, da kao kad se ode kod zubara, kada nam se pokvari zub, tako i možete usne koje vam se ne svide ili grudi ili šta god da nadomestite sa nekim silikonom. Kako vi gledate na to? Ja sad mislim kako bi bilo, evo sad mi to pade na pamet, i ako je moguće, ovo bi trebalo nas dvoje da zaštitimo. Naći doktora koji će da ugrađuje silikonski mozak. I to je onda pun pogodak. Onda već to ima neke, jel, nade i to može neki progres. Tad su rešeni svi problemi. Da. Znate kako mislim? Kako da kažem? Nikom ja lično ništa ne zameram. Ja stvarno, kako da kažem, volim svako ko se neguje i volim svako ko... Mislim, telo je potrebno negovati, jel? Hram Duha Svetoga mora da bude u nekoj formi. Ali šta je tu problem? To nije problem, to nije želja da se nešto dotera, da se uradi na sebi nešto, da se nešto popravi. To je prosto sada jedna, ne bih čak rekla ni moda, nego mislim da je zaista zabrinjavajući trenutak vremena u kom se sada nalazimo sa... Prvo je čovek nekako stvarno obesmišljen već svim tim, kako da kažem, time da je u nekom beskrajnom procesu. I sada smo mi isto u tom nekom procesu proizvodnje. Znači, ako ne pogodujemo onome što je neki trend, mi više, zamislite dokle to ide, da morate lični opis da promenite, da biste odgovarali nekom, i to naravno, to nije moglo da nastane slučajno, znači, nego i opet neka, kako bih rekla, to je opet neka industrija, to je opet profit napravio, jer pazite kako je, u našem potrošačkom društvu, kako je nekad bilo, kupi se nameštaj, pa je bio ponos ako imamo, jel, neki komad od bake ili dede, pa se to nasleđivalo, pa je to imalo, ne mislim da treba ni to beskrajno da traje, ali sa druge strane, vi sada nemate, kako da kažem, potrošnja je napravljena tako da svako, to sad prelazi u mesece, ja sam pratila neke stvari, recimo koje se tiču mode odevanja ili, ne znam, te finese idu dotle do, recimo, lakovi za nokte, koji svakog meseca se sada proizvodi nešto novo, pa sad mora, ne znam, da sija, pa ne sme da sija, pa moraju se kombinuju dve boje. Znači, demodira se posle dve nedelje, to što se napravi, mora da bude demodirano da biste vi kupili novo. Kao i pića, sokovi, svake nedelje novi ukus. Novi ukus. I ne što je potreban novi ukus, nego što više te reklame idu u beskraj. To se sada ne reklamira više samo piće, nego se reklamira stil života. Je li tako? Fanta ima svoj stil. Sve je to neki stil života. Ovaj osjeti zabavu, ovaj je ono pravo. Probudi svoju strast. Probudi svoju strast, razum. Da, mislim, ali da se vratim na ovo što ste me pitali. Dakle, kad se već sve tako brzo demodira, da bi potrošnja bila što veća, s druge strane, znači imate majke koje rade po ceo dan, a druge žene čuvaju decu, a onda
one moraju po ceo dan ne zna da sede i da gledaju televiziju, jer ko će da kupuju one praškove i omekšivače. U toj strahovitoj brzini sada se došlo do tela našeg, znači tog što nam je od Boga, što kako smo rođeni, što nas čini, mislim što je onako stvarno značajan deo našeg identiteta, gde vi morate da izgledate drugačije i po svaku cenu morate da se uklopite u... Ali strašno je što je to u stvari vrsta prodaje. Što je to, kako da kažem, što vi više ne možete, nije sada samo da li će, ne znam kako se očekivalo da izgleda manekenka, recimo, pa mora da bude vitka i ajde da razumemo, jel da je to neki određeni tip, tako da kažemo, ovaj izgleda koji se traži za taj posao, nego što vi sada ne možete, imate mlade devojke koje ne mogu da odu kod poslodavca, nekog u nekoj firmi hoće da radi kao sekretarica, ali mora da izgleda na određeni način. Mislim, to je stvarno onako baš zabrinjavajuće, ne znam. A i to se demodira. Sad imate, znači, i to ide brzo. Jer ta industrija je zasićena. Znači, vi imate sada jednu generaciju koja se cela, ko je mislio da se izoperiše, izoperisao se. I onda sada više nije moderno tako. Sad se skidaju usne, ne znam, grudi, pa sad se već ide na neki sasvim drugačiji luk i vidjet ćemo šta će biti sledeće godine. Ali ta potreba za večitom mladošću, sjećam se, jedan put je Momo Kapor o tome pričao, jer je posetio Svetu Goru, posmatrao je tamo kako izgledaju uopšte fizionomije tih monaha, njihove prosvetljene oči, ten koji je blistao, prosto normalno ništa ne koriste, ali je izgovorio tu rečenicu koja je mene zapitala, kaže, više ne postoji, ono neko kaže, vidi kako je lep starac ili starica. Zašto bežimo od toga da onako prirodno, što vi kažete, da se negujemo koliko god možemo, ali ne u tom izveštačenom smislu? Da, da se tu ne izgubi ono što se kaže, da se duša ne izgubi u tome. Pa to je, kako da kažem, to je, danas nije samo sramotno biti, ne izgledati dovoljno lepo, nego je vrlo sramotno i biti bolestan. I vrlo je sramotno biti star. Nije uljudno biti star. O smrti nekako nije lepo razgovarati. Jel tako? Prosto bežimo kada čujemo da se nekom nešto dogodilo. Bežimo od njega, bežimo od ljudi koji su bolesni. Nekako bismo izbegli da im se javim. Govorim sada kako nekako je većini. Mislim, čovek kada se nađe u nekoj zaista životnoj krizi, tada oseti beskrajnu samoću. Veoma malo ljudi mu se javlja. Neko možda ne želi da deranžira njega, jer misli sad je on u nekom problemu, beži pusti ga, a većinom ne želimo da deranžiramo sebe. Ja imam među ljudima koji su mi dosta bliski prijatelja, ljudi koji prosto ne mogu da podnesu da odu recimo na sahranu, što je poslednji čin, neki poslednji rastanak od nekog, to je poslednje nešto gde će nas taj neko okupiti, jel? I tako. A vi razmišljate o smrti, da li se plašite nje? Da, razmišljam naravno. Znate kako, ja sam imala kao mlada velike strahove za smrt svojih bližnjih. To me baš plašilo. A kako da kažem, nekako sam kasnije imala neke svoje tako tajne, intimne dokaze da smrt u stvari ne postoji. I kad sam shvatila da ne postoji... Da je potpuno neproverena glasina. I kada shvatite da smrt ne postoji, da postoji večni život, onda je sve sasvim drugačije. A žao mi je kada ljudi to ne znaju. Sad sam nedavno gledala neki film Woody Allena. To je recimo odlična skica za to. Woody Allen sa svojom ženom sleće u Rim, leti iz Amerike i sada su turbulencije na sletanju. I on onako sa onim naočarima, sa onim svojim pojavom, samo splahiran, kaže, ali plašim se, ne volim kada vi on ovo radi, ovo mi je grozno, nije prijatno. A žena kaže, ne boj se, to se uvek dešava na sletanju. Kaže, lako je tebi da se ne bojiš, ti veruješ u Boga, ja sam ateista, znaš kako je meni strašno. Pa jeste, zamislite koliko je strah od smrti kod ateista. To prihvatanje i to mirenje sa smrću nekako nije prirodno. Ajde neka prihvatimo da je smrt sastavni deo života. I imamo znanje o tome da smo jednokratni, ovakvi kakvi smo sada smo jednokratni. Ali i da je smrt na kraju krajeva nešto što zaokružuje život.
i što celom životu daje punoću. Ali ja mislim da nije prirodno miriti se s tim da... Ja ne razumem, ja nekako ateista ništa ne razumem. To sam već pominjao u emisiji da je vladika Braničevski Gnjatije izgovorio tu rečenicu da je smrt prirodna ako ljubavi nema. A ako ljubav damo kao komponentu tog našeg odnosa između dvoje, onda smrt je neprirodna. I zato onda taj bunt naš i tuga i žalost i sve. Da. Ta komponenta ljubavi menja što šta u našim životima. Pa menja, to je Bog. Jer evo vidite, pa to sam baš i rekla na početku, da u stvari ja bih se sa svim pomirila i kako da vam kažem, bila bih verovatno, bi mi bila bliska neka, ta, čak i da vam kažem iskreno, postmodernistički te neki pristup bi mi bio vrlo blizak, ali ljubav mi ne da. Da, to je zaista tako, da. Pričat ćemo još o medijima, ali ne bih da propustim nešto da vas pitam, jer kada smo se pripremali za razgovor, ja sam vas pitao oko ta važna filozofska pitanja koja ste vi rano počeli da postavljate, ali sam vas pitao da li ima neko specijalno. I vi ste tada izgovorili kako postati srećan, kako biti srećan. A ja sam vas pitao šta mislite o pitanju zašto je nešto, a ne ništa. To je Spinozino pitanje, tako ja mislim da on to postavio. Da. Vi ste se trgli i rekli da, to je u stvari ono što sam ja odgovarala nekada, ali sad u tom trenutku nisam. Da. Ili je Leibniz, svejedno koje. Da, Leibniz. Veliko je pitanje, da. Veliko je pitanje, pa to je, kako da kažem, to je pitanje koje verovatno većinu nagoni na filozofiju. Baš je zanimljivo da je vama, i baš mi je drago, to nas sad povezuje. Da vam je to pitanje, pa jeste pravo filozofsko pitanje i jeste uopšte pravo pitanje. Ta ljudska zapitanost, kako je mogu, odakle smo i kude idemo, jeste najveće pitanje. To je ono što nas nagoni na mišljenje. To su meni bile te zvezdite i beskrio, dakle, kako? Kako je moguće nešto, a ne ništa. Ali je opet i to neko veliko metafizičko pitanje na koje teško možemo imati odgovor, osim ovako kako sam ja došla do tog mog odgovora, kroz ljubav, što smo rekli da je Bog. Jer i mislim da je sada u ovom trenutku svog života, kako da vam kažem, velike su, recimo, meni jedan veoma blizak, da kažem, moj kum, neuropsihijatar Damjanović, Aleksandar Damjanović, ima divne knjige, zanimaju ga recimo razne oblasti koje nisu samo psihijatrija. Jedna se zove, čini mi se, Konstrukcija, rekonstrukcija i dekonstrukcija ličnosti, vrlo zanimljivo, gde on tvrdi razne stvari od toga da je svaka bolest psihosomatska. I jedna druga knjiga, Metateorijski psihijatrijski ogledi, gde se on zaista bavio čovekom na jedan, kako bih rekla, i filozofski i uopšte psihopatologijom i na filozofski i naravno imao tog psihijatrijskog pristupa jer je tu veoma stručan. I sada, kako da kažem, čovek ima to pitanje zašto nešto, a ne ništa, kada se nekako mnogo razmišlja o njemu, prosto vas uplaši. Do te mere je daleko, recimo, naš neki racionalni odgovor na to, jer mi ne možemo to da... Zato Wittgenstein kaže ono čemu se ne može govoriti, o tome se mora ćutati. Možda, nemamo još taj nivo saznanja. Ali, s druge strane, kako da kažem, ako već nemamo neki jasan odgovor na to, neki racionalan odgovor koji nam daje naš intelekt, onda mislim da je važno kako čovek da živi s tim, a da ne zna zašto nešto, a ne ništa. U tom smislu sam rekla da mislim da je važno kako da čovek bude srećan. Prosto kako da čovek sa svim problemima i sa svim nedaćama i sa svim... Zamislite, recimo, pitali ste me za mlade umetnike. Zamislite mladog čoveka danas koji je završio neke ozbiljne škole, koji je... Kako da kažem, ja imam i svojih kolega, to su ljudi koji su završili razne, ne znam, filozofije, antropologije, etnologije, imaju veoma, veoma mnogo beskorisnih znanja. Mislim, beskorisnih u ovom smislu ako je nama danas profit neka mera. A, jest. I sada kako uposliti sva ta silna znanja
I šta raditi sa njima i kako ne potpasti pod uticaj svega onog što nas okružuje i kako napraviti izbor ako vam profit nije neki sabrati, ne možete iz te pozicije takvog intelektualca da prihvatite da radite bilo šta, jer i ako radite bilo šta nećete imati toliko novca da napravite neki od onih mogućih Prada i Gucci izbora. Znači, čovjek se nalazi, s druge strane ima to neko istraživanje da u Americi imam veoma mnogo nesrećnih žena, zato što im se stalno nude modeli, znači lepih, visokih, uspešnih, besprekorno obučenih, bogatih žena na jahtama sa krznima, šampanjci, glamurozne zabave i sve ono što zaista u nekom trenutku deluje omamljujuće, posebno kad vam se to sa medija svakog dana šalje kao poruka. Kako onda to ne poželjeti i kako ne biti nesrećan ako vam je to nedostupno? A pritom znate koliko znate i znate koliko znanja imate u odnosu na druge koji imaju veliki profit. Nije lako. Pa, znate šta, možda jedno od rešenja upravo i to što ga više ima, onda se čovek u to malo ismuči kada se nameće ta lažna zabava, lažni optimizam, sve to što nude i ti magazini i sada da ih ne imenujem baš. Da, da. Ali svi kažu, smej se, budi radostan, budi srećen u životu. Da, razmišljaj pozitivno. Pa to kao jedan Svensen, mislim da je rekao, to je kao kada biste rekli patuljku, evo porasti još metar i po. Kako? Kako? Niko ne kaže kako, nego samo moraš da budeš vedar, optimističan. Da, ali ja mislim da na kraju krajeva to i nije neki, kako da vam kažem, meni uvek taj, ja ne spadam u one, mislim, imam dovoljno razloga, hvala Bogu, da se radujem životu, ali ne spadam u ljude koji su tako bezrazložno optimistični. Mogu da kažem da me čak na neki način, onako, ne da me iritira, nego da mi se čini nekako neuljudno to preterano, a to je opet ta sklonost ka izmenjenim stanjima svesti. Hajde da se samo zaboravimo i da zaboravimo da se pravimo da nas ništa ne boli i da se smijemo. To je zaista lažna slika, to realno nije tako. Mislim, to su sve ljudi koji, ja mislim da je njima mnogo, mnogo strašnije nekako kada su ono sami sa sobom u sobi, kad se susretnu sa svojim tim nekim sopstvom koje je takvo kakvo je, mislim da su te samoće još teže. Prosto ne verujem u taj, kako da vam kažem, a mislim da nije uljudno, naročito u siromaštvu jedne zemlje, u teškoj krizi, u situaciji kada imate i mnogo siromašnih i mnogo nezaposlenih, prosto mislim da nije uljudno mahati nekim preteranim, pa čak ni raspoloženjem, a kamoli drugim stvarima. Mislim, treba imati neku meru tu. Da, neki teoretičari kažu da upravo ta industrija zabave je industrija zaborava i industrija samozaborava i da je ovo era gde napreduje samo površnost. Ali, hteo sam nešto da vas pitam, apropo upravo tog filma Woody Allena, a tiče se i medija, jer tu Roberto Benigni igra jednu zanimljivu ulogu gde on ničim izazvan jedan put postaje neverovatno popularan i počinju da ga spopadaju fotoreporteri, novinari. Da. I u jednom trenutku se ta popularnost također gasi. Kao da je napravljena jedna onako priča posvećena raznim zvezdama koji se pojavljuju po medijima iz reality showa, što je... Da, pa, meni je recimo uopšte Benigni beskreno duhovit, ja ne znam, on, njegova pojava meni izaziva baš onako iskren smeh, jel? Ali dakle, čovek se nađe, što kažete, odjednom, kako navodi Woody Allen na početku, kaže, evo, upoznajte prosječnog Italijana, ima ženu, dvoje dece, potpuno je predvidiv, znači on ustaje ujutro određeno vreme, odlazi na posao i odjednom postaje neverovatno popularan. Znači, fotoreporteri i novinari fotografišu njegovo kretanje i sada to je jedno vrlo, vrlo simpatično, preterano ruganje, ali negde istinito. Tim pitanjima, oni ga pitaju, pa kojom rukom češćate kosu, levom ili desnom? On kaže, pa češljam desnom. Pa evo, kaže gospodin Paolo ili Antonio, pa on desnom rukom češće kosu, jeste vi, što ste pili jogurt? Evo gospodin Antonio je pio jogurt jutro za doručak, evo je te i te pahuljice i tako dalje. Ali što se dešava? Znači, mi imamo to. Imamo isfabrikovanih veoma mnogo, ne mislim da, zaista, ja uopšte sve ovo što govorim ne mislim samo za našu zemlju, ne mislim, mislim da su negde koncepti, životni scenariji i sve ostalo svuda isti. Kao što smo rekli, imamo neke osobine određenih nacija, kolektivne, ali u suštini su ljudi svuda isti. Ono što je kod njih jako, ono što je kod njih slabo, ono što je kod njih krhko, pitanje među tih odnosa, njihovih ličnih problema, strahova, to je, verujem, svuda u svetu isto.
kao što je svuda u svetu moguće namamiti, recimo mediji funkcionišu isto u celom svetu, mediji su neki globalni fenomen i naravno da ljudi spontano reaguju. E sada šta se dešava? I kod nas imamo znači isfabrikovane zvezde, a ne mogu da kažem da nemam ništa protiv toga, nego imam, zato što, kako da kažem, i moje dete ovde raste, prosto ne bih žela da se, i neće se desiti, ali prosto nije dobro da deca to gledaju. Znate, stvara se jedna lažna slika, znači da vi možete, bez ikakvog pokrića, bez ikakvog znanja, bez ikakvog mišljenja, bez ikakvog kvaliteta, preko noći postati poznati. Pa mislim, kako da kažem, biti poznati, biti priznati, jesu neke, jesu bar negde u nekom delu želje svakog čoveka. Ne može se reći da ne prija Nobelova nagrada, čak ni onome koje odbije, jel? To ipak jeste neko priznanje, kako god. Iako mislim da svaki čovek u svojoj osobi, nedavno sam razgovarala, evo samo kratko da se vratim, ako... sad je ovo previše, budem u digresijama, vi me opomenite, sa ovim profesorom Aleksandrom Jerkovom. Govorio je na jednoj promociji kod nas u galeriji. I ja sam tog čoveka znala godinama, a nisam slušala ni jedno njegovo predavanje i bilo me sramoto. Ja sam se oduševila tome o čemu je on govorio. I kako je u stvari rekao ono što ja mislim, da nikakva priznanja, nikakve slave, nikakve, kako da kažem, nikakvi tiraži ne govore ništa o samom delu i o kreativnosti, koja je isto jedna velika životna tema i važna, bitan deo suštine svakog čoveka, već da uvek znamo i mi sami koji stvaramo koje su to neke granice onoga što smo stvorili i koliko u stvari vredi i naša slava i naša popularnost i koje, kako da kažem, negde se uvek zna šta je u stvari... šta vredi, šta je zaista dobro. E, tako i imamo. Znači, može se postati slavan preko noći bez ikakvog razloga, ali šta se dešava sa Benjaminom na kraju? Znači, njemu se desi onaj, što kažu, Trumanov sindrom iz filma Trumanov show, njemu se prosto desi da na kraju upadne u neku, eto, u neku psihozu ili bar u neku takvu epizodu gde on prosto poludi na ulici shvativši da se više niko ne interesuje da li on jede puter obični ili puter od kikirikija jer je sada navikao na sve to koliko god mu je pre toga smetalo odjednom mu to nedostaje. E tako, mislim da se samo, kako da kažem, dešava se nekada. To je ono što isto mislim da je loše. Reality programi i takve produkcije na jednu stranu. Dešava se, međutim, danas da vi možete da vidite u jednoj emisiji recimo tri gosta koje se bave nečim kreativnim i od toga jedan stvarno neko ko je stvarno izgradio neku svoju kreativnu malu imperiju, da kažem, i dvoje koji su sada postali kreativni jer se bave nečim, odjednom su postali popularni, pa prosto ljudi imaju potrebu da nekako to imenuju, da čak to i svojoj personi, ne znači to da oni privatno ljudi nisu ličnosti od nekog, mislim, svog ličnog integriteta, u to ne ulazim, nego prosto njihova pojava u medijima zaista nekako izgleda potpuno besmisleno i oni sami, eto, sad imaju potrebu da to nekako osmisle i da kažu, evo sad se ja bavim, ne znam, tim i tim. Tako da, ne znam, a i to znamo čemu služi, šta je ideja toga, jel, produkcija mora da zaradi, to sve mora da teče, tako da, ja ne znam, ja samo mislim, volela bih recimo da, ja sam mog sina stalno savjetovala da, i govorila mu da uopšte ne treba da, govorio sam u stvari, znaš, molim te, prodaj sve svoje imanje, to toliko koliko imaš, i napravi neki simfonijski orkestar i diriguj i putuj po svetu sa tim orkestrom i budi tako srećan, a kad to više ne budeš mogao, ostavi sebi toliko da imaš za neki život, moći ćeš uvek od svog znanja da živiš, mislim, i da se baviš nečim kreativnim. Ja sam malo tu zabrinuta, on međutim baš ode na neke matematike i neke, ne znam, sad ga zanima biologija i tako izgleda te neke nauke, ali ono što sam htela da uspostavim, ja to recimo u sobstvenom detetu, koje volim najviše na svetu, to je da samo da ne bude neki deo nekog velikog sistema. Meni bi veoma teško palo kao roditelju, ako to ne mora da bude loše, da on radi recimo u nekoj kompaniji kao neki, ne znam, tamo genijalac za računarom i sad da onaj tamo gore na vrhu zarađuje i od njega kao i od milijardu ostalih. Meni bi to bilo žao. Ja bih volao se bavi nečim potpuno bez veze. Volao bi se bavi umetnošću, a ako već neće, onda neka se bavi nečim kreativnim što je nešto njegovo. Mislim, zato što ljudi kada su kreativni imaju neku slobodu.
koju ljudi koji su u sistemu ne bi, ako neko ima kreativnost, najbolje da je koristi. Da bude kreativan i koristan. Pričali ste mi da je to vama bilo jedna od ideja da nešto konkretno pomognete čoveku, zato ste i maštali da možda budete lekar. Da, pa to mi je... Kad već filosofija ne može da pomogne. Pa da, mislim, kako da kažem, ne znam koliko ima, to baš eto, recimo, ne znam koliko ima koliko ima filozofa u tim, da kažem, nekim... Ne verujem da ima mnogo nekih savjetnika ili, ne znam, stratega i tako dalje. Danas je prosto neko drugačije vreme. Divna je ta priča o Talesu koji se obogatio na maslinama i sve sigurno je moguće. Ali prosto, verovatno, ljudi nemaju ni, da kažem, motiva, bave se drugim stvarima i tako dalje. Biti kreativan i koristan jeste lepo. Ja mislim da je to najlepše moguće. Zamislite Teslu. Kud veća kreativnost i kud veća korist za sve nas. Tako da prosto to je i negde možda, ali to danas više nije san svakog, znate, zato što vi nemate, prosto vas niko ne upućuje u to. Upućuju vas, recimo, upućuju vas na to kako da se što bolje pripremite za razgovor na posao. Meni to, recimo, potpuno zbunjujuće. Kako da se što bolje... Ja nisam nikad radila u nekom sistemu, a javljala sam se, samo da vam kažem, i zbog eksperimenta i tako, javljala sam se i na neke oglase. Čak sam htjela da napravim neku malu, neki mali umetnički projekat, da napišem svoj CV i da napišem da tražim posao, zato što meni posao koji radim, znači, to bavljenje umetnošću, znate kako, to je ogromna produkcija koja ne da ne može da zaradi i da pokrije troškove, nego je to neopisivo koliko je to malo. Ja, znači, možda je sve to kreativno, ali ne donosi profit, nego nije ni na nekoj pozitivnoj nuli, nego je baš katastrofa, pa se sad to sve nekako... A u televiziji ne razmišljate više uopšte da se vratite možda ili? Jel imate neki projekat koji biste volili da ostvarite? Pa kako da vam kažemo? Možda neki terapeutski, imam projekat, ali mislim da nisam sigurna da bi nekog zanimao i da bih hteo da u tako nešto uloži. I to, mislim, imam i projekat koji bi sigurno bio gledan, ali to nikad ne bih donela, nikad ne bih želela da kažem nekom, evo, ja imam projekat koji će doneti profit. Baš mi je to grozno i ne želim, mislim, radije ću da se mučim sa ovim, jer ću ovako bar nekom pomoći da nešto napravi, da neku, kako da kažem, da neku ideju napravi u svetu. Na kraju krajeva ja sam napravila nekoliko dosta zanimljivih, da kažem, projekata. Radili smo tu neku veliku skulpturu, radili smo taj projekat Mediteran koji je interkulturalni, radili smo, mislim, kako da kažem, imam i dovoljno tih nekih, da kažem, umetničkih projekata kojima se bavim, koji sami imaju dovoljno veliku svrhu da, eto, nije ovaj... Evo, pošto smo stigli do kraja, dok smo razgovarali, meni je nešto palo na pamet. Obično kažu ono, nomen est omen, ime je znak, a vama je očigledno prezime determinisalo i vašu ličnost. Mudrinić. Da, Mudrinić, da. Pa dobro, možda ime predispone. Mudrinić je moje prezime po ocu, a Milovanović mi je prezime po sinu i mužu. A pa ne znam, znate kako, hvala vam ako to mislite... Vreme će pokazati, mislim, nisam zadovoljna još uvek svojom mudrošću, još uvek nisam došla do svega onog što bih želela, ali bar se nekako osjećam čisto u smislu da nisam nikad išla nekim putem koji je, tako da kažem, koji ne bi bio na korist bilo kome koji je bio i pored mene i protiv mene, nikada nešto van onoga što mislim da su bili neki okviri dobrog, eto. Nina, hvala vam najlepše što ste gostovali u serijalu Agata. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza Agape.